Ti saradnja sa Teom tvoja, kako to izgledalo da. U tim mlađim? Mislim, mi smo se toliko, mi smo se toliko kapirali ono, u cele toj priči. Ono, na jedan namik smo znali šta se radi. Ono, imao sam sreću da imam te... Ali opet kod vas dvojice i to je to? Pa da, ono, domunđavamo se, imali smo te neke znakove ovako, očima nešto, samo frne gore, ali naš Teo jebi ga ima taj osjećaj za pas neverovatan, tako da nije bilo meni teško da, da me uposli, jer sam ono, imao te neke da kaže izraženije fizičke predispozicije u tom momentu, tako da je ono baš bilo laganica igrati. Bilo je uživanje, da kažem, dok sam još uživao, to je neko, dok je bila ka ljubav, dok nije krenulo u sve ovo prepoznavanje showbiza.